Nisam nameravao da diskutujem posebno zato što ova sednica jeste sada u skladu sa poslovnikom, ali me je ponukala predsednica koja se poziva da nije postala nikakva koordinacija. Prosto, uvažena predsednice, sami ste sve dobro za vas u dva navrata telefonom pozvao i da ste vi mene zamolili da u komunikaciji sa vašom zamjenicom iskoristim svoje ovlašćenje, uputim zahtev za sazivanje sednice koje će onda zamjenica tehnički da sprovede. Dakle, komunicirao sam sa predsednicom Skupštine u dva navrata, zamolila me da sazovemo sednicu za ovu nedelju sa tri dogovorene tačke dnevnog reda koje su danas pred vama. Dakle, postoje komunikacije, to govori da postoji određena koalicija. Mi je drago što Savjet vojvođanskih Mađara je konačno prepoznao projekte koje smo delegirali pre mesec dana, da se udružujemo konačno oko projekata koji nemaju veze sa politikom, a to su izgradnje i završetak Narodnog pozorišta, Radoje Palića, radna mesta kao prioritet i pravo na Narodnog pozorišta. Hvala na toj podršci, a vam vas, predsjednice, pozivam da kažete, obrazložite da ste sami imali komunikaciju i da smo se o ovome dogovorili. Hvala lijepo i dozvolite da na osnovu riječi gradonačelnika kažem, nisam ga zamolila da sazove, nego sam u momentu kad sam videla da je 30 zakazana, čak pokušala da zaustavim distribuciju materijala, jer sam rekla na godišnjem odmoru, u mom odsustvu mene zamenjuje gospođa Vesna Berta i da se dogovorite sa onima koji su prisutni, znači koji rade, a to je Oto Buš sa naše strane i tako dalje. Znači, ne znam da li je ta komunikacija sprovedena, ali kad sam saznala da se tako hitno saziva, čak sam predložila da bude u avgustu sedmica, pa je onda na to rekao gradonačelnik, ne može je, neće biti kvoruma i tako dalje, da je to jako hitno. Znači, sa godišnjeg odmora takva komunikacija da sam zamolila gradonačelnika, tu mislim da to nije. Pričali smo, nazvao me kad stižem sa godišnjeg odmora, mislim da je to, malo smo sad prešli u neke lične stvari, ali što se tiče same skupštine, sazivanja skupštine, to ne možemo reći da sam zamolila gradonačelnika. Ja sam rekla, u mom odsustvu mene zamenjuje gospodja, ali naravno tu je bio i sekretar koji je upozorio po poslovniku da u mom odsustvu ne treba sazvati skupštinu, odnosno da je to protivno poslovniku. Tako da na osnovu toga kad sam saznala da se ipak distribuira materijal, nazvala sam i zamolila da se odnosno dala izričito nalog da se obustavi postupak. To nije učinjeno, nego se nastavilo. Tako da mislim da sa ovim je ovako okrugla priča i ako dozvolite ne bi sad ovako da prelazi naša skupština u neke lične diskusije. Izvolite. Poštovanje prema vama i odlično pravo da su primetili da ne želi dolaziti u polemike. I nisam ih htio da se oglašavam, pošto ste rekli da je ovo urađeno od moje inicijative, ja sam samo prosto htio da pojasnim da je to bio naš zajednički stav. Da ne tumačimo sada doživlje tog našeg razgovora, ja neću dalje da se uključim u raspravu, ali da je bila komunikacija između nas dvoje i da ste me zamolili, s obzirom da ste na godišnjem odboru, da učestvujem i pomogne vašoj zamjenici da se ovo sazove, to je tako bilo. Nema veze, radite samo da bude istina. Da, rekli smo da nećemo dalje ko šta je rekao, to ne možemo naravno sad više i ne želimo da kvarimo nikakve odnose i misli da se skupština ne treba baviti sa time. Jedna je činjenica da smo imali po poslovniku dovoljno vremena za zakazivanje nakon zaprimljenja zahtjeva od strane gradonačelnika 22. da imamo dovoljno vremena da obradimo materijal i da radimo onako kao što smo navikli negde krajem avgusta i kao što je bio prvi dogovor. Gospodin Petar Balašević po poslovniku.